A drugi veliki problem je naš, odnosno naših pacijenata, je oni koji su prošli terapiju pegnovan interferonom i ribavirinom. Pegnovan interferon i ribavirin je jedina odobrena terapija u Srbiji. Zemlje okruženja imaju trojnu terapiju, zemlje Evrope i Amerika već napuštaju trojnu terapiju, već imaju sad nove terapije sa svim novom generacijom antivirusnih lekova. To je možda, ne možda, nego sigurno za nas još daleko, ali trojna terapija, ja ne vidim razlog zašto je nemamo. Ako su lekovi kod nas registrovani, zašto ne mogu biti na teret fonda? Bar za populaciju onih, kako ih mi zovemo, relapsera. Znači, oni koji su odgovorili na terapiju pegnovim interferonom i ribavirinom, ali je došlo do relapsa bolesti. Kod tih bolesnika sve statistike studija kažu da čak 88% njih ima šansu da bude izlečeno trojnom terapijom. Cena trojne terapije u svetu pada, s obzirom da su se javili novi lekovi. Mislim da je to trenutak kad bi morali da obezbedimo za naše pacijente terapiju. Mi ih pratimo, bolest napreduje, dobijaju karcinom jetre ili pak dekompenzuje se ciroza. To je tužno, ali kažem, za relapsere bi bar imali rešenje sa trojnom terapijom.